Progovori da vidim ko si. Uskoro, priručnik za usmeno izražavanje za decu i mlade đake osnovnih i srednjih škola. Čime god da se bavimo u životu, naš uspeh će zavisiti od toga kako predstavljamo sebe i svoje ideje. Mi u školi učimo i muzičku kulturu, i likovnu kulturu, i fizičku kulturu, i razne druge važne predmete kao što su srpski jezik, matematika, istorija, geografija. Vrlo je bitno da naučimo kako da se usmeno izražavamo. U ovoj knjizi imaćete priliku da saznate kako da budete razgovetni, da vas svi dobro razumeju, kako da izbegavate ružne govorne navike kao što su poštapalice, skraćenice, tuđice, kako da razvijate svoju rečitost, da širite fond reči, da ljudi steknu utisak da ste u govoru izražajni, da ste ritmični, da drugačije naglašavate, da niste dosadni. Jednostavno naučit ćete kako da svojim govorom i govorom tela, rukama, pogledom, mimikom, stavom zainteresujete druge. Kako da ostavite utisak, kako da nas uverite u vaše stavove, u vaše ideje. Knjiga je veoma interaktivna i imat ćete priliku da preko QR kodova pogledate različite zvučne i video lekcije u kojima ja kao autor demonstriram, pokazujem kako nešto treba, kako ne treba i jednostavno dobit ćete vrlo jasne smernice kako možete i vi da koristite glas i govor. Takođe, ono što me posebno raduje, imat ćete priliku da snimite sebe i da pošaljete nama taj snimak, mi ćemo vam rado odgovoriti i poslati jasne smernice kako vi, konkretno vi, lično vi, možete bolje da se izražavate. Čime god da se bavite u životu, da li ćete biti lekar, advokat, političar, nastavnik, programer, prodajni menadžer, vaš uspeh će itekako zavisiti od toga na koji način govorite, na koji način se usmeno izražavate. Zato svako ko na vreme uspostavi dobre govorne navike dobija krila, granice kasnije ne postoje.